Šta misliš? Ne znam. Mislio sam da izađemo. Zar nisi rekao da nemaš ključ? Pa nemam, ali... Ono, valjda je otključeno. Možemo da pogledamo? Hoćeš? Sve u redu, ljubavina. Pusti se. Jel vi živite ovde? Ne. Ja sam tu malo iza. Da vam pomognem sam vam došao. A znate vlasnika ove kuće? Ove? Da, pa ako imate broj rođaka, agencije... Vi ste sigurno komšije. Ne znam, ne znam. Ne bih rekao. Znate, muž i ja hoćemo da kupimo ovu kuću. Dolazili smo mi već, ali nikako da sretnemo vlasnika. Ili neko koga zna da nam da neki broj. Znam. Koga znate? Pa, znam. Znam da dolazite. Ja sam se u stvari uplašio da slučajno ne uđete unutra. Da, zašto kažete da ste se uplašili? Čekaj, šta, da nisi mislio da ćemo da provalimo, da ukrademo nešto? Pa ne, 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 ne. Kad ja se uplašio da ne uđete... Unutra. Da vam kažem ja nešto. Idite vi odavde. Idite, molim vas. Nemate vi ovde ništa. Da nema možda duhova u njoj. Ma slušajte, gospodine, muž i ja hoćemo da kupimo ovu kuću, da renoviramo sve. Da renoviramo sve, sve da bude novo. I da izbacimo iz nje sve što nam ne prija, pa makar to bili i duhovi. Odustanite od toga. Ma daj, dosta mi je bre ovog zajebavanja. Zašto vi nama lepo ne kažete sve što znate? A nekad su ovde, u ovoj kući, živeli... A vas, vi ste kao nju da gledam. Ali to je... kao nju. Ma, kao nju da gledam. Ljubavi, koja kravata ide uz ovo odelo? Plava, pretpostavljam. U stvari, znam da je plava, ali koja plava? Ova ili ova? Sve jedno. Pa uvek me kritikuješ zbog kravate, kako sad sve jedno? Može ova? Samo nemoj da obuješ zelene cipele. Ljubavi, jesi za neki desert možda? Hoćeš neke palačinke?
Ne, neću ništa. Ovako, daćete nam, molim vas, jedne palačinke sa... sa šafuom. Biće ti muka. Zašto? Šta je to, taj šafu? Šta je to? Dinja, votka i čokolada. Dinja, votka i čokolada. Zajedno. Zajedno. E, pa da probamo i to čudo. Do noža mi se sviđa. Uopšte ne loše. Pazi, čista egzotika, hoćeš da probaš? Ja to ne volim. Meni se baš sviđa. Uostalom, ukus i humor su individualne stvari i o njima ne vredi raspravljati. Da. Sve je u redu. Sedi malo sa nama. Sigurno. Sigurno, sigurno. Sedi. Šta ćeš da piješ? Konobar! Vodu, molim se. Vodu. Ljudi, izvinite me. Sad ću ja za sekund. Sutra? Zvaću te. Ne moraš. Nemoj šta? Dođi. Hoćeš da nas zatekne ovde? Ma on je budala. On ništa ne sumnja. Ali ako nas zatekne u svom krevetu, mogao bi da posumnja. Zašto ti mene uopšte voliš? Sigurno ne zbog tvoje pameti. Voliš me i ne možeš bez mene. Gadiš mi se. Kurvo, glupa. Ah.
Beži. Beži. Šta? Šta vi mislite da se dogodilo? Sad sve može da bude. Ja sam, dobar dan. Hvala na pitanju, odlično. Slušajte me dobro, ovako stoji stvar. Biću odsutan neko vreme zbog moje supruge, znate, njeno zdravstveno stanje zahteva boravak na planini. S obzirom da se ona stvarno ne osjeća dobro, ja nikako ne smem da dozvolim da ona sama prolazi kroz sve to. Pa vi znate da ja imam potpuno poverenje u vas. Da, tako je. Znate šta, ja verujem da neće doći ni do kakvih problema u mom odsustvu. Naravno. Hvala vam, ja sam takođe siguran da će oporavak biti brz i pre svega potpun. Ne, ja ću se vama javiti, nemojte vi mene zvati. U redu, onda čujemo se. Doviđenja, prijatno.
prijatno. Svaki put kada o tome govori, ne shvata da je ona u stvari ispala smešna. Ti ćeš biti savršena majka. I verujem da nećeš izgubiti ništa od lepote. Čak mislim da će te dete učiniti još ženstvenijom. Čekaj polako. Koliko se ja sećam, sada je na redu kućni ljubimac. Dva kućna ljubimca. Sigurno, sigurno. Ogromna kuca koja će da se razvlači po dvorištu i mala, mala mačkica koja će da mi pravi društvo u kući. Danas su me na poslu zvali iz kluba da mi kažu da će da smanje broj članova. Ja naravno ne moram ništa da brinem, nego me oni u stvari obaveštavaju da će cene biti poveće. I to tako što... izračunaju koliko si izgubili na bivšim članovima i onda će ti izgledat da rasporede. Ljubavi, jesi budna? Ja sam mislila da spavaš, jesam te ja probudio, a? Ljubavi, ajde, sad je pravo vreme da uzmeš malo nečega u sebe. Malo zdravlja u sebe da uzmeš, a? Ajde, malo snaga na telo ulazi. U stvari, snaga na usta ulazi. Ajde, uzmi jedan zalogaj, molim te, za moju ljubav. Samo jedan zalogaj. Za moju ljubav, ko Boga te molim. Ajde, ko Boga te molim. Ajde. Ajde. Tako. Tako, bravo, ljubavi. Ajde. Ajde. Znaš, kad sam nas prvi put video, ja sam znao da smo mi jedno za drugo. Da ćemo biti srećni zajedno. Naša ljubav je takva da ne može ništa da nas pobedi. Ništa. Mi kad smo zajedno, mi smo najjači. I tu nema sile koja može da to promeni, jel znaš? Nema sile. Ajde. Uzmi malo mleka.
Ajde malo, malo belančevina. Samo povuci. Tako. Tako, ljubavi moja, tako, bravo, bravo. Bićeš ti meni dobro. Već sad si mnogo bolje. Ljubavi. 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 Ljubavi, ovo je specijalno za tebe. Upravo sam je dovršio. Vražja noć. Muti dah. Svrbi duša, riba me prah. Ne znam kakvu molitvu da nađem sad. Ljubav nije lako naći, moraš si u srce zaći. Ljubav nije lako naći, obrati se svojoj braći. Ah!
E? Probudio sam te. Izvini. Ma nisi, nisi. Uđi. Zvao sam, ne javljate se. Da. Donao sam neku količinu, pretpostavio sam da je ona već do danas potrošila. Slušaj. Nama to više ne treba. Uspjeli smo da pobedimo tu odvratnu naviku. S kakvom je ona hrabrošću to uspjela da prevaziđe? Ti to ne bi verovao, zaista. Dođi, dođi samo. Uostalom, najbolje da se sam uveriš. Kako ti izgleda? Neverovatno, pa ti si je... Neverovatno, zaista, to i ja kažem. Ti kad bi znao kroz šta smo mi sve prošli zajedno. Sedi neko piće ti donesem, ipak ovo treba da proslavimo. Gospode. Spasi me. Ne brini. Za ljubav. Još uvijek se oporavlja, ali mislim da je ono najgore definitivno iza nas. Naravno, teži deo je bio na njoj. Ja da sam nekako mogao da zamenimo mesta, da preuzmem svu tu bol na sebe. Ali... bilo je momenata kad sam mislio da nećemo izdržati. To su trenuci potpunog očaja.